Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Ponedeljak, prvi radni dan, kiša pada od juče, možemo slobodno kažemo, možda i od prekjuče, ali ipak je to odlika jeseni. I prilično je sveže i hladno ovoga jutra. Maja, Branislav i Anđelka su naši dežurni ljudi za početak ovog jutarnjeg programa. Dobro jutro svima i naravno idemo do Maje prvo, ona je u centru Beograda. Iako ima kišobran i kiša pada, Maja ima i široki osmeh. Naravno, dušice, najbolji način da se počne radna nedelja jeste zapravo taj široki osmeh, ne samo na mom licu, nego na licima svih koji moraju da budu budni u ovim ranim jutarnjim satima, ni tebi osmeh ne nedostaje. A ono što je jako važno, s obzirom da pada kiša i da je sve nekako sivo i tmurno, najbolji način da se započne ova nedelja jeste recimo, evo, beli kišobran, kao što si rekla, osmeh na licu, neki vedar detalj u našoj garderobi, naravno topli napitak jer je napolju prilično sveže i nikako da ne preskačemo doručak, kažu stručnjaci. Doručak nam pomaže da postignemo onaj radni režim ponedeljkom ujutro, naravno svakog dana, ali naročito ponedeljkom ujutro, kada nekako pospani i mrzovoljni počinjemo ovu radnu nedelju. Ono što rekoh, jako je hladno napolju, trenutno svega 7 stupeni, možda nije lako osmehivati se na ovoj temperaturi, ali ako razmislimo da je to još jedna radna nedelja i ako moramo, pretvorimo u hoćemo, verujem da će nam svima biti lakše. Dušice, toliko za ovo prvo javljanje iz centra grada. Dakle, doručak i osmeh na lice. Hvala, Majo. Kako je vreme ovog jutra u Banatu? Da li je tamo prestala da pada kiša? I naravno, kome je ova kiša donela najviše problema? Kolega Branislav Prokić nam je u Zrenjaninu ovog jutra. Branislave, dobro jutro. Dobro jutro, dušice i svim našim gledalcima. Naravno, još uvijek uporno pada kiša u Banatu. Kažu meteorolozi po podacima da je proteklog vikenda na području ovog dela Vojvodine palo nešto više od 33 litra kiše po kvadratnom metru. Ovo nije dovelo do prevelikog poremeća u nivou vodostaja banatskih reka. Tamiš kod Jaše Tomića i Sečne zabeležuje blagi porast, ali sve je to još uvijek jako daleko od bilo kakvih mera odbrane od poplava. Ova kiša naravno najviše problema donela je poljoprivrednicima koji taman što su krenuli u veliki posao jesenje setve pšenice i posle svega 2-3 dana ova kiša ih je omela u tome. Ipak ima i onih kojima kiša nije smetala, to su upravo rekreativci i sportisti. Proteklog vikenda u Zrenjaninskoj hali sportova Madison okupili su se sportisti iz više od 20 klubova i pripadnici Vojske Srbije koji su zajednički organizovali prvi u našem gradu Fitness Day. Sve je imalo humanitarni karakter, prikupila su se sredstva za rehabilitaciju mlade zrenjanske plivačice teško povređene Katarine Draganov-Čordaš i organizatori kažu da će se u buduće ovo češće organizovati, što i nije tako loše shodno tome koliko su lale jašne. U svakom slučaju, početak prave jeseni ovde u Zrenjaninu, trenutna temperatura 7 stepeni, kažem, pada kiša i dalje duva vetar iz pravca severozapada brzinom od 4 metra u sekundi. Dušice? Ko bi rekao da je 6:10 ovoga jutra, s obzirom na taj mrak iza. Hvala, Branislav, vidimo se nešto kasnije. Anđelka sa nama ovoga jutra. Danas Miholjdan. Anđelka, gde nam je nestalo miholjsko leto? Dobro jutro. Ništa od sunca kada su vremenske prilike u pitanju za ovu sedmicu. Čak će biti više uslova za obilnije padavine. Jedino će temperatura biti u postepenom porastu. Danas se najpre prestanak očekuje na severu i zapadu, a do kraja dana i u ostalim krajevima. Najviše dnevne vrednosti kreteće se od 9 do 16 stepeni. I trenutno u većini krajeva pada slaba kiša. U planinskim predelima zadržava se magla. Temperatura se kreće od 5 stepeni u Subotici do 14 stepeni koliko je izmereno na jugu zemlje. U Beogradu trenutno pada slaba kiša koja se očekuje u toku jutra i prepodneva. U toku dana oblačno. Trenutna temperatura iznosi 7, danas maksimalna dnevna do samo 10 stepeni. Utorak promenljivo oblačno i suvo. Tek uveče i toku noći ponovo možemo računati na promenljivo i nestabilno vreme koje će se zadržati do kraja sedmice, uslovljavajući kišu i pljuskove sa grmljavinom. Jedino, kao što sam rekla, temperatura će biti u postepenom porastu za 5 do 8 stepeni. Dušice. Hvala, Anđelka. Vidimo se nešto kasnije.
U jutarnjem programu do 9 sati govorit ćemo između ostalog i o sledećem. Samoposluge kao apoteke. Šta u buduće neće smeti da piše na deklaraciji za hranu, a šta će proizvođači morati obavezno da navedu? Ako ne može da se spreči, reuma može da se leči. Gost jutarnjeg programa Nemanja Damjanov, direktor Instituta za reumatologiju. Počinje i naša nova sezona Generacije. Upoznajemo one koji će da nas vode kroz 21. vek. Naš muzički gost ovog jutra, Predrag Gosta, dirigent, jedan od najvećih specijalista za ranu muziku u svetu. Osmehom i muzikom započinjemo ovo jutro. Dobro jutro.